Dok se približavamo jednom od najsavremenijih muzičkih studija u Evropi, u koji je uložio sve što je zaradio, svako iz ekipe imao je nešto lepo da kaže o njemu. Zato što Sofra pripada onim retkim ljudima iz njegove Fele, za koje znaju svi, a oni ostali dosledni sebi i na svom drugačijem putu. U četvrtoj godini dobio je prvu harmoniku, prvu nagradu, tako reći samo nekoliko godina kasnije, završio srednju muzičku školu, a onda i akademiju. I nikada nije zaboravio da poštuje muku i odricanje svoje porodice, kako bi on dosanjao svoj dečački san. Ja sam stalno tražila i evo koliko je to već, jako puno smo toga uradili, više od 400 epizoda. U jednom trenutku smo imali tu priču sa bubicama i prisluškivanjima, a ja sam sada našla najsigurniju gluvu sobu. Sigurno jeste, da. Sigurno jeste, ovdje ništa verovatno nije. Verovatno u Evropi. Rekao si mi ne baš, ali na Balkanu verovatno. U ovom delu Balkana sigurno je jedan od najboljih studija koje postoje, jer je sve rađeno po zadnjim rečima tehnologija i uopšte nauci o akustici i oprema koja je ovdje, materijali koji su ovdje ubačeni. Faktički smo neke prvi kupovali u Srbiji koje nikad nije kupovao. Ja sam to neko zamislio, vizualizuo to odavno, da bih želao tako nešto da imam i da smatram da treba tako da imam, ali opet ja volim to, ja ovo razumem i znam, ali ništa bez mojih ljudi koji su uz mene ceo život, kao što je moj prijatelj Ivan, kao što se tu ima jedan mladi kolega Relja Kodić, koji je tu nama isto mlađi kolega koji je isto producent. Tako da ja sam uvijek imao neke ljude uz koje sam uvijek ostvarivao neke svoje snove i ja jako poštujem svoje kolege, saradnike i mislim da sam ja i zbog njih zato tu gdje jesam, zato što imam najbolje ljude oko sebe. Dobro, gdje si ti to Sofru naučio? Pa ne znam, to je valjda samo nekako. Ja od malena imam te neke vizualizacije gdje želim da budem, kako želim da sviram, šta želim da sviram. Maštaš, mnogo maštaš, želiš, trudiš se, imaš tu mnogo i suza na tom putu i svega i u nekom trenutku samo dođeš. Ja skoro kad sam proslavio 40. rođendan, trebao sam da se obratim tom skupu i da kažem nešto. Nije to bilo lako, svi su mi tu bili, mama i tata, rođaci, najbolji prijatelji. Bilo je jako, jako lepo, emotivno. I ja ništa nisam spremao, bilo je stvarno neka gužba. I samo sam rekao, ja gledam one ljude, ej, imam 40 godina, ja sam tačno tu gdje sam želao da budem. Znači imam jednu lepu, pozitivnu priču o sebi, o čovjeku koji voli muziku, čovjeku koji je uspio svojim mlađim drugarima, kolegama da otprati sve najveća moguća imena koje postoje u Srbiji i na našoj nekoj srpskoj estradi. Svirali smo na koncerte najvećim, najpoznatijim pevačima. Imam svoju muzičku produkciju, svoj studio, izdavačku kuću i kad god odem da sviram, i dalje mi je lepo. I to nije posao, nego se vidim da sviram. Nikad nisam rekao idem da radim, idem da sviram, da se zabavljam, da se družim s ljudima. Ja sam srećan na svom poslu i meni je to posle, da kažem, mnogo, mnogo godina bavljenja profesionalnim poslom i svih tih nekih izazova. Ja tek sad kao da sam na nekom svom početku, kada sam otvorio neku svoju priču pre 3 godine i dalje učim posao i dalje, kad uzmem da sviram, sam srećen i kad odem tamo da snimam, meni je mnogo lepo. I to je, nema ništa lepše u životu kad radiš ono što voliš i od toga možeš da živiš i onda što je još lepše, od toga žive tvoji prijatelji. E sad, to je vrlo retka priča u Srbiji. Tebi to ne moram da pričam, jer si neko ko je prošao sve. I kako uspe jedan čovjek sa tako malo godina? Sa 16 godina si već bio prvak, je li tako? Da, prvak Jugoslaviju u Soko Banju, to je najpoznatiji takmičar za harmoniku. Kako uspe da u tim strašnim godinama, u kojima je muzika bila na 10. mjestu, na 1000. mjestu, jer smo svi morali da preživimo, neki roditelji nekog tamo Ace naprave od svog deteta, odnosno ispune mu želju. Jesi ti od malih nogu baš voleo da sviraš harmoniku? Ja nisam ni znao šta je to. Ja kad sam to vidio, sam imao 4 godine, to je bila nekakva kutija koju kad pritisneš nešto svira. To je u mojoj glavi bilo. I ja sam bio kod maminih tamo na selu, mama je sa Divčibara, Tometno polje, Ježevica. Ja sam
Oni su mi dali tu neku dečju hrpu, igračku da ponesem, ja sam to kući razvlačio, baco, trmsio. Mnogo si ih nervirao, šta? Da, pritisko, baco ni stepenicu, otvorio sam sve one dugmiće, ali to je neka ljubav na prvi pogled bila. I onda sam ja, mama i tata su gledali Stana Pavkovića, Branimira Đokića na RTS-u, samo to je bilo tada od muzike. I to je nešto najviše što vredi, naravno. Ja, ako oni sviraju, oni puste neku emisiju, ja dotrčim iz sobe kao ja razvlačim. I sad oni pitao, ću ti da sviraš? Ja kao, pa hoću. Malo po malo. To je bilo u početku, bilo je kao ono, tata pita, si vežbao, ajde čujem šta si vežbao, pa čekaj, dolazi nastavnik, nisi se spremio. Čekaj, kako su ti kupili tu harmoniku? Pa oni su tu harmoniku meni poklonili, ti mamini rođaci, a posle su mi kupili te instrumente kada sam me krenuo da učim na časove, da učim privatno harmoniku kući. I kad si ti počeo u stvari da učiš to privatno pa, časove? Pa to je počelo od negde 7. godine, tako. 6. 7. godine, da. Znaš ti koliko je to godine? To je 33 godine. 33 godine. Dosta. I nije ti dosadilo? Nije, ma deo, tako se, nevjerovatno je to. Tek sam krenuo. Ne, to su stvarno neki krugovi. Aha. Krugovi učenja, krugovi stvaranja, krugovi opet moram da sad, pošto sam mnogo radio godina i stvarao, sad moram priznati da se vraćam na ovaj krug učenja. Da malo vratim sebe za onaj sto, da stavim ogledalce, da maštam ponovo dalje. Malo sam onako mnogo radio, stvarao, sad treba da vratim se malo da vežbam, da bi ostavio sad i drugi deo nekog, da kažem, života je da ostavim neki ozbiljniji muzički trag. Ne samo da stojim iza ljudi, nego da ja sa svojim orkestrom, svojim imenom ostavim muziku iza sebe koja treba da se sluša, da se svira, da se snima i da ljudi kupe kartu za naš koncert u nekom trenutku. A koja je to muzika koja je sada u 21. veku? Mi sada boravimo, kažem još jednom, u studiju koja je apsolutno jedan od najsavremenijih i vjerovatno najboljih. Jedan od najboljih, da. Nećemo da kažemo. Znači, to je studio 21. veka. Jeste. Koja je to muzika koju ti želiš da ostaviš iza sebe? Pa, evo u 21. veku. Evo, ja ću reći neskreno. Ja se prvo borim u 21. veku da ne zaboravimo neke one prave vrednosti koje su bile iz 20. veka, koje nekako slabo smo prenijeli ovaj 21. iz razno raznih razloga u našoj državi, zašto se to nije tako sačuvalo, to je do neke urođivačke politike raznih kuća, čak i nacionalnih frekvencija, svega zašto ta narodna muzika nije prisutna kako bi treba da bude, čak i, ja bih rekao, i od školskog obrazovanja, znači od predškolskog i osnovne škole, da ljudi znaju šta je srpska muzika, šta je naša muzička tradicija, šta je pravoslavno to da kažemo naše u narodnoj muzici. Ja se tome sam se posvetio i radio sam na tom planu da ostavljam taj trag. Ali ja, ono što koliko sam ja da kažem kao privatnik, imao nacionalni uticaj, da ljudi vide da harmonika nije nestala, da treba da se svira dalje frula i violina u orkestru. Mi smo to sve pokazali u grand produkciji i nekako smo otvorili priču mnogim kolegama i mlađim kolegama da krenu našim putem, da nije sve izgubljeno i da može da se svira narodna muzika i da može od muzike lepo da se živi. Nekad je tih 2000 godina bila samo klavijatura i kao jedan čovjek i kao oni nešto sviraju. Čekali, zar nije sad tako? Pogledaj, to je sad neki autotune pa to nešto. Jeste, moderna je muzika, ali mi pravimo kontratežu svemu tome. I to je to. Znači, ja želim da sviram sa živim muzičarima, da sviramo sa mnogo ljudi kao što je moj orkestar broj 13 članova, tako i muziku treba da snimamo sa živim ljudima, ne sa kompjuterima. I to je to. Takav će muzika nekaj biti. A jel veruješ da će to biti? Pa svako vrijeme imalo neko svoje, neku kontratežu. Kao što je Carevac bio nekad, mi svi mislimo Carevac, da li oni su u to vrijeme, ja sam čitao neke članke, bila neka kao šund muzika, čudna muzika. Znači, svako vrijeme ima, svako muzika, da se razumemo, ima svoju publiku. Ja poštujem sve žanrove, poštujem i autotune umetnike, poštujem sve te ljude jer to slušaju mlade generacije. I mi tu imamo sve što imamo tu da se nauči. Čak i mi ovdje u studiju kao izdavači imamo dva izvođača koji su interpretatora te muzike. Mm-hmm. I mi smo to radili, ovdje tu produkciju i sve to. Tako da, ja poštujem tu muziku, ali ja sam samo da se ne zaborave one prave vrednosti, vrhunski i kvalitetan tekst, vrhunski aranžman koji su snimili živi muzičari, kao što je to radio Kornelije Bata Kovač, najbolji na svijetu ikada. Tako da ja sam, da kažem, učio tih ljudi i tu lepotu i toplotu muzike preneo u to digitalno ono što je hladno, kad pritisneš ovo pa ti sedneš. Tako da, to je neka mera koju ja želim da muzikom da se bavim, da sviramo na jedan način kako se nekada radilo samo u tom modernom zvuku, modernoj vizualizaciji 21. veka, ali da taj zvuk bude topo i lep, da dolazi do ljudskog srca. To je suština. Znači, mi muzičari moramo da topremo do ljudi. E sad, neko radi ovako, neko radi onako. Opet kažem, svi imaju svoju publiku, ali ja sam se izabrao za to nešto malo starije, nešto što je, kažem, neki romantizam u muzici. Je, odlično. Sad mi reci, kako si uspio da nikom ne pripadaš? E, to je pitanje koje me... Pa valjda tako što do svih ljudi smo doprili na jedan iskren način.
Evo, mislim... Znaš ti koliko smo bre mi iskreni, nemaš pojma, pa nije baš da je tako lako. Ja sam do svih ljudi došao kao muzičar koji voli da svira, koji daje dušu svim ljudima. I onda svi ljudi, kogod da li su iz ovih struja, iz onih struja, od ovih navijača, od onih navijača, nije važno. Znači, ti svakom sviraš najbolje što možeš u tom trenutku. To ne prepoznaju i onda si ti na taj način svačiji. Misliš da je tako i u životu? Pa, verovatno da nije, ali ja sam išao tom stranom težom da budem iskren, pa šta mi Bog da. A dao mi je Bog tako da zaista imam mnogo prijatelja i da sam sa svojim harmonikom dopravo do srca mnogih ljudi, što širom sveta, što ovde. I ti komentari kada čitaš, to znači da ništa nije bilo uzalud, sve te silni sati i problemi i ovoga i onoga, svega što smo doživjeli da... Šta ste doživjeli? Evo, pa, stigli smo do one harmonike koje su ti mama i tata kupili. Da. Kako su ti kupili harmoniku? To je 1991. godine išla mamina tatina plata i pola babine plate za ratu. Pa ne znam, idemo... Za jednu ratu. Da, živimo svi od pola babine plate. Onda idemo na takmičenje harmonikaša. 1993. godine kad sam pobedio u petlićima, imao sam 9 godina. Baš na toj harmonici sam svirao i tada sam prvi put svirao na RTS-u. Na tom kao revijalni pobednik i tad sam to pripustio video na televiziji. I? To je ta droga. Tad je počelo. Počelo je malo pre, reći ću to, ali tad sam ono video još što bi ja tu želio da budem stalno. U pa toj kutici. Da, kutica što je bila lepa, pa me svi videli. Pa, ne znam, baš je bilo nevjerojatno. Bilo je tih trenutaka kada, ne znam, mama zaledi limunadu i cijel dan pijemo limunadu i napravio sandvič, nema ručak u hotelu, odemo na takmičenje. Jednostavno, kao 90. godina živio smo kao sva jedna prosječna srpska porodica i sad taj trud i rad i želje i volje svih mojih roditelja su se u nekom trenutku zaista isplatili, ali je morao da prođe taj krug, mnogo krugova nekih i da sačekaš trenutak. A trenutak je bio kada je Žika Jakšić slušao neki koncert izvorne narodne muzike u Sava centru, gde sam ja doveo svojih 17 muzičara iz televizije Kraljeva, imali smo svoj veliki narodni orkestar, imao sam svoju autorsku emisiju koja se zvala Sa novih izvora. Koliko smo godine tada? Pa, tada smo, to je 2004. godine. To znači da si bio klinac ozbiljno? Da, 2006. to Žika čuo, rekao Popović, a imaju neki mladi, sviraju dobru narodnu muziku, Zoran Beočin, Sotir, producent u Grandu, imao neke moje DVD-e iz te emisije. On to čuo video i onda su nas zvali da sviramo nove aranžmane starih hitova narodne muzike. Znači da novi klinci sviraju i novi klinci pevaju zvezdama Granda. I to je neki moj početak uopšte u Grandu i onda što god da su mi dali da radim, ja sam radio bolje nego što im je potrebno. I malo po malo, ostao tu, dobio da radim te velike emisije i za Popovića, onda posle za Žike i kod naše Vesne Milanović kad se otvorila Grand televizija. Tako da sam ja to sve vrlo vešto iskoristio. Zašto? Zato što ne vredi da sviraš, ne znam, najgledaniji televizijski program ako ti na terenu nisi dobar. A na terenu mi, ja kao muzičar, kao orkestar, ja sam, koliko god sam mogu uticati na sve moje kolege, da se mi maksimalno dajemo publici u svakom trenutku. Da li je to 3 popodne, da li je Madrid, da li je Veliko Gradište, da li je, ne znam, bilo gde u Srbiji. A šta kažu stranci koji su te čuli? Pa, zapalo im se. Oni su osjetili vibe, osjetili su energiju, džuskali su uz nas. Svirali smo rođendan Luki Modriću, gde je bio ceo pretim Real Madrida i podigli smo sve njih da džuskaju i da skaču. U šta su La Camisa Negra, svirali smo Santana neke pesme, svirali smo neke svetske hitove Michael Jacksona. Tako da, mnogo toga smo mi svirali. Čekaj, kako Michael Jackson zvuči na harmonici? Pa, zvuči super, ja imam malo harmoniku koja svira na zabavnu muziku i mi napravimo aranžman da prilagodimo da harmonika svira neke deonice, neke drugih instrumenta. Ja to vrlo vešto uradim, to bude ako moderno. I ljudima to zanimljivo. Tako da može sve da se radi samo kad imaš dobre muzičare, dobre ljude i volju da tu energiju preneseš. Na dobro, koja ti rok stvar ozbiljno dobro na harmonici? Neki dobar rok na harmonici. Koji najbolje zvuči? Ne, obožavam da sviram Kiše jesenje od Divljih jagoda. Mm-hmm. I tu imam onaj strašan neki uvod i tu baš onako se udubim, odem negde. Uopšte nisam prisutan. Ali ima se ulaže na harmonici? I ima. Ono kao baš te briga aranžman nego sam sebi. I ima, ima mnogo puta, ta neka jedan sebi na volju. Pošto ja se mnogo godina sviram sa mojim kolegama, oni tačno znaju. Mi napravimo tu neku sečku i odemo neku malo, uživamo nekad kad sviramo za nas. Tad je najbolja žurka kada muzičari sviraju za sebe. Stvarno? Da. Pa kad svirate za vas? Pa, mislim, kada upadnemo? Pa često to bude. Mi smo takav orkestar da publika pusti mene da ja budem muzički urednik tog dana. I meni, ja vidim, naš posao je čista psihologija i ja vidim ljude šta rade, kako se ponašaju, snimim situaciju od početka, ja tačno znam koje repertoara treba da sviramo nepogrešivo. Čak i kada nas gosti pitaju za pesmu, znaš, uvijek vole da časte muziku, vole, to je, tako hvala je. Bogu što je tako, ja kažem, sviram tu pesmu kad dođe red na nju. Suština našeg posla sviraš prave pesme u pravo vreme i to je ključ uspeha svake dobre žurke. Ne znam da je to 5 ljudi za stolom ili 1900, koliko smo svirali jednu svadbu u Gljeviku, tamo kod Bijeljine. Tako da,
bitno je samo redosled pesama i da ti kao muzičar staneš i da se ti nametneš ljudima. Ne ljudi koji imaju novost da poruče pesmu. Oni će svijete čati što je njima lepo, a samo mora da pogodi šta treba. E, tu je ključ uspeha. A Čola šta ti kaže, majke ti? Pa Čola prvi put kad je došao ovdje u studio, ovdje je dobra energija. Onda je stao tamo, maco, kako je? Maco. Maco, da. I oduševio se, bilo mu jako prijatno i on je čovjek zaista obišao ozbiljna mesta po svetu i kad je on rekao da mu je lepo ovdje, znači da smo pogodili. Jer on je čovjek jako iskren, on bi rekao, pa znaš, ne bi došao ponovo. Tako da, hvala mu puno. Ali ima neka zvezda koju mi možemo sada da nabrojimo, a da nije prošla pored tebe, ili si ti radio sa njima, ili su eventualno bili ostali? Sve smo prošli. Znači, od Lepe Lukić do, ne znam, Dina Merlina. Od Silvane do Nirvane. Pa, zaista sve. Zaista smo delili binu sa svima i prošli smo jedan ogroman muzički put, jedno ogromno iskustvo imamo i nadam se da sada od sljedeće godine, kada krenemo da snimamo i više našu muziku, da ćemo da polako napravimo jedan svoj pravac i da uđemo u neki svoj muzički mainstream sa našim muzičkim sadržajem, da pravimo neku našu muziku. To nije lako, zato što svirali smo mnogo toga. Ja ne znam odakle da krenem. Mi u orkestru imamo vrhunske pop rock muzičare koji ozbiljno sviraju narodnu muziku, koju sam ja stilizovao kako da se svira. I treba se naći to nešto šta je hit. Šta je neki naš mali mrav 21. veka. To sad, za to tragamo sad. Znači, tražimo malog mrava 21. veka. To je ne uništiva pesma. Dobro bi to bio naslov. Ali ako se sada vratimo u te neke godine koje su ti bile veoma teške, nisu samo bile tebi, to su i one godine kada ti stasavaš i kao neki mlad čovjek sa 16, rekao smo već i ti neko ko... Da, tada je krenulo sve. Ali, zašto akademija? Ti si mogao da sviraš tu harmoniku, da zarađuješ lovu, da vratiš mami i tati sve uloženo, da praviš kuće, da šta god. Ja sam smatrao da je muzičko obrazovanje jako važno za to gdje ja želim da budem. A ja želim da budem čovjek koji okuplja muzičare i ljude. Ja sam vidio tamo još u muzičkoj školi koliko to znači to kad oplemeniš to neko iskustvo sa terena, sa kvalitetnim teoretskim znanjem, poznajući svi ti neki pravci, poznajući znači, muzičke instrumente, kako ne mogu da sviraju, zašto sviraju, kako ne treba da sviraju. Ja sam tu učio ono što sam posle sve radio, aranžiranje muzike. Ja sam imao zadatke, u nikad nije kasno, da sve te pesme priredim na nov način za jako kratko vreme. Ne bi mogao to bez akademije. Nema šanse, ja sam samo savladao takve veštine da ja, ne znam, napišem, ne znam, 15 pesama u roku od 2 ili 3 sata. Vremenski, a to nekom treba, to je sve iskustvo, ali ja sam tamo naučio da brzo pišem, da naučim kako da prilagodim neki aranžman novom vremenu, novom načinu izvođenja i da to brzo radim. Znači, a opet u grand produkciji kada radiš, mora da bude brzo kvalitetno. A jesi li voleo klasiku dok si bio na akademiji? Jesam, voleo sam klasiku, ali ne modernu muziku. Moje srce je ipak bila klasicizam, romantizam i to je nešto što mi najviše volim u klasičnoj muzici, da kažemo hitove klasične muzike. A jel to sviraš povremeno sada? Sada ne, jako ne, baš ne. Ne nedostaje mi, moram da kažem, jer sam ja kao talentovani mladi neki harmonikaš, oni su, ne znam šta, nisu radili da se bavim klasičnom muzikom. Aha, to zato sam te pitam. A to je podrazumevalo, znači da se prebaci sa klavira na dugmetaru, to nikako nisam hteo, ali to da sam znao, znaš kako bi danas svirao harmoniku, uf. Zato što ta harmonika dugmetara je tehnički nesavršen instrument. Nema problem tonaliteta, mnogo, znači to što ja treba da pređem kilometar i po na klavirnoj harmonici, na dugmetari je 200 metara. Toliko je brže, toliko je savršenije. I onda nisam voleo tu modernu klasičnu muziku na harmonici i ostao sam na teoretskom odseku i završio sam teoretske odseke, opštu muzičku pedagogiju na Akademiju u Kragujevcu. Upisao sam još jedan master na Akademiju ovdje u Beogradu, ali u koroni, ali posle to nisam stigao, korona se završila, nisam stigao se baviti time, možda ću nekad to završiti još jedan taj master iz etnomuzikologije. Ali bi voleo? Pa voleo bi, ali vreme je jako, mnogo se sve ubrzalo. Mnogo se ubrzalo. Mi u studiju, u našoj zajedničkoj kući, ja studiju, to nijemo mnogo posla, hvala Bogu, radimo, borimo se na tržištu pored ovih velikih da budemo primećeni. To sam htjela da te pitam. Da, tvoja prepoznatljivost i sve ono što si uradio sigurno ti pomaže u ovom poslu. Kako ne, mnogo. Ali vidi, nemilosrdno je. Jeste, ja koliko je nemilosrdno na srpskoj estradi? Mnogo je nemilosrdno da mi mnogi ljudi kažu da nisam normalan, da sam lud, zašto ovo radim, zašto bacam toliko novca u bunar, u ulaganje, u sve to što radim, jer mi kao studio
ljudi nemaju novac da plate nekada neke projekte. Ja se nekako smatram, ne znam kako, društveno odgovornim da snimam neku muziku, da dam šansu i nekim novim ljudima da ja ulažem u te projekte i da bi mi imali taj muzički sadržaj, da bi to bilo kvalitetno. Ja smatram da je to neki moj dobar put, da investiram u muziku, u dobru muziku i da recimo kad dođe neka legenda poput Nedeljka Bilkića, kog niko nije primio da mu uradi album, da završite neke pesme koje on sam pisao. Znači, ni RTS, ni ovde, ni onda, nije bitno sada. Ali, on mi se meni to samo mi poželio čovjek. On je ni znao šta mi radimo. I on rekao, čekaj Nedeljka, mi ćemo to da snimimo sve. Pa kako? Ne, imam ja sve svoje. I samo dođe da pevete. Čovjek došao ovde, otpeo je 9 pesama za 45 minuta. Muzičke matrice, mi smo onda posle snimili živi orkestar, imali smo fantastičnu promociju. Nedeljko Bilkić ima 84 godine. 60 godina peva. Nikada nije imao promociju. Mi smo napravili promociju u jednom fantastičnom restoranu. Došlo je 30 i nešto ekipa. Nedeljko Bilkić izdao svoj album kao možda najstariji diskografski pevač. To je za Guinnessa podatak da niko u 84 godine izdao album. Tako da, eto, to je to. Znači, ja sam dobio ovamo, ali sam, eto, to ja smatrao da treba da imamo dobre spotove za Nedeljka, da to treba dobro da zvuči, da on treba diskografski da bude aktualan. Zato što je to zaslužio. Peva. Ne da je zaslužio, nego ja to volim. A i zaslužio svakako. I ja sam uživao u tome. Tako da, a mladim ljudima daje šansu? Naravno. Uvek su vrata Studija Tona otvorena za sve ljude koji dobro pevaju, koji imaju kvalitet, koji žele da ostaje neki muzički trag i mi zaista izlazimo susret na svaki mogući način. E sada, ono što sam sigurna da evo i mene zanima, znači svi si ti mogao, moj Sofro, sve si ti mogao. Mogao si da završiš na potpuno drugom mestu, mogao si da... veliki su izazovi. Ogromni. Novac, da. Slava. Da. Kafane. Da, kafane tek to. To je bilo svašta. Ja sam imao jedan period života gde sam 2004. do 2007. Imao bend koja se zvala Grupa Prestiž i svirao sam po tim najvećim klubovima po Srbiji. Gde se ono svira, znači tvoj kvalitet muzičara se prepoznaje po tome koliko si napravio pazara, koliko si prodao piva, koliko si ne znam čega uradio. I mi smo tu bili prilično, ako da kažem, mladi, ludi, da napravimo što bolju atmosferu i tada sam pio, jeo i vrlo malo spavao. Došao sam na 126 kilograma. Gde samo kako pogledam neke svoje slike iz tog perioda, kao da sam sam sebi stric. Ali opet, ogromno životno iskustvo. Gde je vjerom trutku, ja 2007. ne mogu da se sagledam da zavežem pertlu. I kažem sebi, nećeš više. Tu presečem to, pa onda sam sebi dam otkaz, jer sam ja tu bio šef tog orkestra. Neću više ni da sviram po kafanama, po klubima na taj način, da pravim te pazare i sve to. I krenem u tu piču koja zove orkestra Aleksandra Sofronijevića. Ja sam tu uporedo paralelno radio kao da sam znao da treba, da mi to nije dovoljno što samo sviram. Znači ja sam studirao, pravio svoje orkestre televizije Kraljevo, svirao četvrtak, petak, subotu, nedeljom, izrazio sam super nerealnu platu, uživo sam, ali sam se mnogo gojio i vidio sam taj deo života koji je užasan, da ti postaješ nefunkcionalan, da ti postaješ neki drugi čovjek, da postaješ nervozan, da više muzika nema veze s tobom i onda sam sam sebe isekao odatle, dislocirao i korak po korak došao na jednu funkcionalnu osobu koja je u balansu uglavnom i vodi računa mnogo o svom telu, o sportu, o spavanju, samo tome da bi mogao da nosim tih 13 kilograma po 10-12 sati koliko mi nekad sviramo i da budem uvek fit i uvek raspoložen. Ali rekao si mi lepo, rekao si mi ja sam gledao te sve starije, imao sam sreću da sa njima radim. Jeste, to je velika stvar. Jer sam mnogo naučio kako treba, ali sam mnogo naučio kako ne treba. Da si ti neko? Šta bi? Da sam ja neko, ja bih svima rekao da pogledaju predstavu knjigu o Milutinu. I tu je možda rešenje svega toga ko smo, šta smo. Ja verujem da sam ja neko, opet. Ja bih to ekranizovao, radio bi jedno monumentalno epsko delo filmske industrije. Šta je srpski narod i ko smo mi i zapravo šta mi predstavljamo u ovom svetu. Baš ti hvala, Sofro. Hvala vam puno. Ja sam baš uživala. Hvala puno. I nek ti se srećem. Hvala, sve te dođete uvek. Eto nas. Da pravimo hit. Može.